Vojnici, junaci, braćo, kako mu ne dosadi? A što ne mu dosadi? Govori čovjek i da peva, sad se naježi. Tišina! Vrhovna komanda je, a ja ništa neću da krijem od vas. Nemojte tu nas, neko sam ne Tišina! Braćo, silna je vojska na Kosovu. Svi mi u so da se pretvorimo ne bi Turkom ruča Kosovili. Braćo, pa zar da se Grudan ne brani samo zato što je zlotvora mnogo? Boj ne bije svijetlo oružje, već boj bije srce u junaka. Ne dajmo da našom zemljom gazi tuđinska noga. Rođeni moji, nema među nama onoga ko radi ne bi oro i kopo, ko pastirsku prunicu radi ne bi slušao, jeo svadbarski kupus i opasivo svoju. Nema. A kad se oblak tuđinski nadvije na srpski krov, svi se mi opašemo i namažemo opanke. Svi. Poljubi mladu, blagoslovi decu, prekrsti čedo u Korevci, a u boj silna je kletva našeg čestitoga kneza. Ko ne došao u boj na Kosovo, od ruke mu ništa ne rodilo, hrđom kapo dok mu je koljena. Teško onom na čiju se glavu sruči prezir roda rođenog predaka i potomaka. Od toga gore kazne nema. Rođeni moji, vojnici, junaci, braćo moja, vaši životi više ne postoje. Vrhovna komanda je izbrisala naš puk iz brojnog stanja. Mnogi od nas se neće vratiti. Ali pobjeda će biti naša, zato što je pravda na našoj strani, Bog je na našoj strani, naš narod je uz nas. A nepobediva je ona vojska koja u sebe ima svoj narod i koja je uznikla iz naroda. Sinovi moji, sokolovi moji, ne budite srca udovička, no budite srca junačkoga. Nema toga što se ne može priložiti na oltar otadžbine. Nema cene kada je čast i obraz otadžbine u pitanju. O deco moja, ako neko hoće odžaki da nam pogasi, otme grobove i prevrne kolevke, za njega nema milosti. Jel tako? Tako je! Ne čujem, jel tako? Tako je! Prema neprijatelju budite nemilosrdni, a prema zarobljeniku milostivi. Važnije je čojstvo od junaštva. Hoće našu zemlju, dobit će kurac, čvornovati za preko kurac će dobiti. Svakome kome do srpske zemlje dobit će je, ali puna usta. Rođeni moji, braćo moja, pred nama je neizvesnost, neprijatelj, glad i smrt. Ali čas konačne pobede je blizu. Mi svoje ne damo, tuđe nam ne treba. Ništa nije draže od Srbije. Jel tako, rođeni moji? Tako je! Jel tako, sinovi moji? Tako je! Jel tako, sokolovi? Tako je! Jel tako, braćo? Tako je! Jel tako, Srbi? Tako je! Zato napred! U slavu! Za kralja i otadžbinu! Za pravoslavlje! Za slatko pravoslavlje! Za krst časni i slobodu zlatnu! U boj! U slobodu!
pogine. Poginuo je 8 puta, a meni je jedna smrt dodeljena. Opet samo nas nije pomenuo. Ko da je naša smrt drugačija? Kakvi ste vi to, a? Imali srce u vama? Imali u vama isto srpsko? A što? Zato što je nas rasplako. Zato što smo gotovi da opet poginemo. Zato što se pokida kad govori. Eto zašto? Džaba sloboda striko ako svi izginemo. Može Srbija da bide do Kine. Ne vredi. Tu je bembac nikako. Tu je bembac kekeljave. Tu je bembac kilave. Tu je bembac mater. A jel vi slušate kad pišate, a? Što tako, Čiko? Zato što je nama pozivar trebao da se popne na cuku i vikne mobilizacija! I da sve, i staro, i mlado, i kasno, i sakato potrče da brani otadžbinu. Zato što smo dolazili, Bog te pitao dakle iz pizde materini zameniku da poginemo Što ovdje. si da kažeš, be? Što da kažeš? Da smo mi bili posupljari organi, šta? Zato što su deca isto da ginu, bre, i starci. I mi smo, bre, i mi smo. Polovno se nije brijala još. 4 dana obuke pa na Sremski. I to se lepo uvedi u kuću. Nismo ni mi joga došli na leđu, Ti jeba, da čutiš. Ti Sada da što mi se tako kažeš. nosiš na leđa, joga. Ti Šta da hoćeš, bre? Šta je, bre? Šta hoćeš? Ti bi, druže majore, mogu jednom i nas da pomeniš. Pa mogu bi jednom i drug major